U dnevniku Zapadne Srbije večeras gledat ćete. Da li je Čačansko groblje postalo pretesno i zašto mora da se proširuje? Kompletnom infrastrukturom, prilaznim trotoarima, stazama i ostalim se još pratećim. E dobro, evo tu su i građani koji misle da to ne treba da radite, evo ja ću njih da pitam. Pa jedino pravo rešenje je rešenje koje zaista obuhvata interese obe strane. Činjenica je da ne postoji dovoljno grobnih mesta, činjenica je da ako isečemo ovu šumu, da ozbiljno ugrožavamo ne samo ovaj ekosistem i zemljište, nego i vazduh u Čačku koji je u ozbiljnom problemu. Seljaci muku muče sa krompirom. Dati u bescenje ili baciti na deponiju. Ove godine smo proizveli 10 vagona, od kojih nismo prodali gotovo ni 10%. Šta je ispisano na skafanderima medicinskih sestara u Gornjem Milanovcu? Univerzalni lek za svaku bolest je osmeh. Da li stiže proleće? Međedi Miloš i Mališa izašli iz Jazbine i nisu se vratili. Snimile ih kamere na Jadovniku. Vidimo se večeras u 20 časova. Televizija Telemark, televizija Gornji Milanovac i televizija Požega. Uskoro i streaming.